Psalam 85, Horovođi, potomak Korejevih, psalam. Ti si, Gospode, blagonaklon zemlji svojoj, Jakovu si seću povratio, svom narodu krivicu oprostio, sve njihove grehe si pokrio, sela. Svu si srdžbu svoju utihnuo, izgasnuo jaru svoga gneva. Obnovi nas, Bože, našega spasenja, i ne budi na nas više gnevan. Hoćeš li doveka da se gneviš na nas? Srdbu svoju da preneseš s naraštaja na naraštaj. Nećeš li nam opet doći i oživeti nas, pa da ti se raduje tvoj narod? Milost svoju pokaži nam, o Gospode, svoje nam spasenje ti podari. Poslušat ću šta god da mi Gospod Bog objavi, jer On najavljuje mir narodu svome, svojim vernima, ali na ludost nek se ne vraćaju. Zaista je njegovo spasenje blizu bogobojaznima. Kad će slava našu zemlju da nastane? Sreću se milost i istina, pravde i mir ljube se. Iz zemlje istina buja, a pravda s nebesa dole gleda. Još će Gospod dobra dati, našoj zemlji daće njenog roda. Pravda pred njim ide i stazu sprema po koracima njegovima.